Ćao, vi gledate još jedno izdanje Detoksik emisije. Ovo su današnje priče o poznatim. Super, i on ne samo što je moja kopija, fizički on je, inače, moje dete. Jesam, užasno. Što bi rekao Vuk, ti si mama s droga. Mislim, devojko, već si na fakultetu, ako je na fakultetu, treba da razlikuješ šta je lane, šta je srna, šta je srndać, šta je košuta, a šta je Bambi. Da se razumemo, to su crtani filmovi. Pevačica Tijana Dapčević pričala nam je o stanju u Makedoniji zbog koronavirusa i koliko dugo nije videla sestru zbog ove opake bolesti. U klubu je muzika, peva se, piće se toči. Za tebe ovo mesto je sad zabranjeni grad. Osmeh od uva do uva i puna pozitivne energije. Takvu smo sreli Tijanu Dapčević, koja nam je otkrila da je ona uvek dobro raspoložena, jer tako lakše ide kroz život. Ma da, ja tako uvek, jer ja drugačije ne umem. Jedino tako idem kroz život, mislim, tako mi je lakše. Pohvalila je svoju koleginicu Zoranu Pavić kako je smršala, pa nam je rekla kako ona održava svoju vitku liniju. Pa znaš šta, to mi je dosta pomoglo, ali ne možeš ti da budeš doživotno da se na to oslanjaš. Ja moram da vežbam, ja vežbam tri puta nedeljno i plivam tri puta nedeljno da bi bila u formi. Jer nastupi iziskuju dosta kondicije, tako da i uopšte život je takav da ja, tako je, i non stop sam u kolima, tako da ja moram da odvojim vremena za sebe tri put nedeljno i da plivam i da imam takve kombinacije da posle teretane odem plivam. Sa sinom i suprugom provela je dva meseca u izolaciji, pa nas je zanimalo kako su se slagali. Super, i on ne samo što je moja kopija, fizički on je, inače, moje dete. Jesam, užasno. Što bi rekao Vuk, ti si mama s droga. Sa sestrom Tamarom jako dugo se nije videla. Jeste, u Makedoniji ne možda mrdne, još uvek nisu otvorene. Pa gledam na sve to da jedva čekam da se to završi, da može ili ona da dođe tu sa decom ili ja da idem u Skopje. Taj reset na duši zabude sve od tebi da mi sruši. Sa pevačicom Ljupkom Stević iskoristili smo lepo i sunčano poslepodne i prošetali sa njom Ada Hujo. Nasmejana i raspoložena, otkrila nam je kako provodi vreme sada kada nema nastupa i da li joj momci prilaze kada je sama. Takođe, pričala nam je i o svom neobičnom hobiju, a to je odlazak u lov. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala de. Naša novinarka sa pevačicom Ljupkom Stević našla se na Adi Huj, a ona nam je na početku razgovora otkrila zašto je izabrala baš ovo mesto. Pa negde sam, kada sam birala mesto gde ćemo se naći, tražila neku poziciju u gradu koja nije baš onako prepuna ljudi, da nije gužva, ali mogu ti reći da evo današnji dan najviše ljudi ima do sada, s obzirom da sam nekoliko puta ovde već i dolazila i šetala, čak sam i sama sedela bukvalno kraj vode, negde je bilo sigurno nekih dva ujutru, negde onako pokušala da se napunim pozitivnom energijom. S obzirom da sam ja negde i vodeni znak, da sam jedna emotivna račica, mene zaista voda smiruje. Inače, sada je eto jul mesec, to je neko moje vreme kada provodim na moru. Svake godine po tri meseca sam u Crnoj Gori, tamo radim. Pa naravno da nedostaje cijela ta atmosfera, nedostaje i posao, da se meni publika nedostaje, nedostaje mi njihova energija. Ali to jeste tako, to je zaista tako, nije to sada neka iskrivljena slika, ja zaista tri godine uzastopno sam tamo, po tri meseca, čak i u maju mesecu otvaram sezonu i negde su moji dragi Crnogorci navikli na mene, tako da jako mi je žao što je sada ovakva situacija. Pohvalili smo je da dobro izgleda, a ona nam se zahvalila jer kaže da dugo nije dobijala komplimente.
Na šta, to sam sada malo pre tvom kolegi rekla, molim te još malo me hvali, toliko mi fali tog samopouzdanja sad u ovom periodu gde bukvalno nigde ne izlazim, ništa ne radim, jednostavno sam prepuštena sama sebi, ono što vidim u ogledalu, to je to, a naravno da ću videti isključivo samo svoje nedostatke, jer to smo mi žene. Tako da hvala ti u svakom slučaju, nije da se nešto sada trudim, niti posežem za tim nekim stvarima, ne znam, od tih masaža i od svega. Niti treniram, treniram samo živce, ali verujem da 90% ljudi u Srbiji, zapravo širom sveta, to radi. Ali ja se sada trudim da svoje živce svedem onako na minimum i da svoje telo dovedem u tu neku top formu, negde ako smatram da ako iznutra imam taj neki mir, ako sam staložena i ako sam zadovoljna sobom, da automatski se to odražava i na unutrašnju stranu organizma, a tako i spolje. Primetili smo da joj oči sijaju, a ona nam je na tu našu konstataciju dala neobičan odgovor. Jao duša, slušaj sada, znaš kako kažu, tužni i srećni se smeju najlepše. E sada, da li su moje oči tužne ili srećne, to zaista retko ko može da primeti. Ja ću uvek biti nasmejana, šta god, kakav god situacija daje, uvek ću biti nasmejana i nikada neću ljudima onako da kažem i kada me nešto muči. Rekla nam je i da se uvek odaziva na pozive kolega i prijatelja i da svima voli da zapeva na svadbama, rođendanima, krštenjima. Prema svima, ne samo kada su tvoje kolege u pitanju. Imam tu i dosta prijatelja, poznanika gde se pojavim, ukoliko ne mogu da ostanem tokom cele večeri, pojavim se na sat vremena, dam celu sebe, jer ja drugačije i ne umem i kada imam nastup. Ne znam, i kada mi nije dobro i kada sam po temperaturom, ja ću uvek dati celu sebe. Inače sam neko ko nema pevača, kompletan nastup radim sama i vrlo često se dešavalo da negde zaglavim i pevam 5 sati bez pauze, ali ja nisam statična na bini, ja sam neko ko konstantno igra i ko širi tu energiju i tražim tu povratnu energiju od ljudi da mi to vrate. Jednostavno sam takva po prirodi. Bilo kojom planinom ili dolinom odjekuje puška moja ko nebeski gro. Ljupka je mnogo volela i da ide u lov, a mnogi su je osudili zbog ubistva životinja. Hvali su me da kao nešto prokomentarišem na tu temu, svi su nešto kao stali u zaštitu životinja, svi su kao nešto na tu stranu, kao Ljupka ostrelila Bambija, to je bilo pre dosta godina. Moram da kažem da zaista već duži niz godina ne idem u lov i već sam sada ono u fazonu da ću sve svoje puške rasprodati. Ne idem u lov, ne zato što sam ja negde od sve te dece gde sam gomilu tako ružnih reči i poruka primila da jedno dete od 9-10 godina uzme moju fotografiju i nacrta onako recimo nož, krv. Čekaj, da li ta deca imaju roditelje? Da li ti roditelji proveravaju svoju decu šta rade na društvenim mrežama? I sve to zapravo napravila neka Lea Stanković Klinka, neka koja je napravila video: gospode, Ljupka je ubila Bambija. Mislim, devojko, već si na fakultetu, ako je na fakultetu, treba da razlikuje šta je lane, šta je srna, šta je srndać, šta je košuta, a šta je Bambi. Da se razumemo, to su crtani filmovi. Objasnila nam je i da ona nije ubila tog srndaća. A inače, da se razumemo, ceo taj snimak i ta fotografija gde sam se slikala pored odstreljenog srndaća, nisam ga lično ja odstrelila, već ljudi koji su bili sa mnom. Ja sam to iskoristila samo u tu neku... Ne promotivnu sliku, radili smo prilog gde jedna televizija išla sa mnom u lov. Ja sam tada pucala u prazno, to je zaista tako bilo, pucala sam u prazno i onda su kao, odstrelili smo kao iz prvog. Međutim, ja uopšte nisam pucala ni u kakvu divljač, to je neko drugi odstrelio, ja sam se samo slikala, fotografisala. I da se razumemo, lov je zakonom dozvoljen. Ja sam neko ko obožava životinje. Mislim, ja bez svog psa ne bih mogla da zamislim dan. Zaista, ne bih mogla da zamislim dan. Ali budimo realni, lovci su ti koji održavaju taj balans. Dok smo radili intervju, prolaznici su je prepoznali. A Ljupka nam se zbunila baš kad nam je objašnjavala šta poseduje od oružja. Imam tri vrste oružja. Imam lovačku pušku, imam karabin i imala sam pištolj koji je, nažalost, kada mi je opljačkan stan, tada je ukraden. To je jedna onako malo traumatična situacija za mene bila. E sada...
E sad, šta si me pitala? Zbunili su me ljudi. Rekla nam je i da se muškarci pomalo plaše. Pa s obzirom da niko ne prilazi, da se ništa tu ne dešava, nešto mora da postoje. Ili se plaše korone? Otkud znam? Ja sam neko ko svaki dan provodi isključivo sa svojim psom i tu sam eventualno sa svojom sestrom, odem do Kostolca, odem do obližnje prodavnice, marketa i to je bukvalno moja zona kretanja. Pevačica je pohvalila i svoju koleginicu Anu Nikolić. Ana Nikolić je oduvek bila ribetina i kada je imala taj više kilograma, prosto ta harizma kojom ona zrači i taj njen smisao za humor, to je nešto što ne znam koliko kilograma da nabaci može da prekrije prosto tu njenu harizmu. Tako da meni ona u svakom izdanju podjednako lepa. Iako je godinama na našoj muzičkoj sceni, Ljupka ima i svog uzora, Draganu Mirković. Gaga, ona je jedno predivno stvorenje. E, to je nešto što bih ja želela da u budućnosti, eto, negde budem, da budem tako velika zvezda, a da budem toliko normalna kao što je Dragana Mirković. I ja ne znam da li ste imali priliku da idete kada se organizuju snimanja novogodišnjih programa. Gaga je prava domaćica. Tako je, sa svima se ispozdravlja i ispriča, toliko je divna, toliko i se divim i hvala joj na svakom lajku i na svakom komentaru koji mi ostavlja na Instagramu, ali moram da kažem da postoji jedna fotografija od pre, ne znam ni ja koliko, ono, neću reći 100 godina, kada je moj tata počinjao da peva. Dragana Mirković je tada takođe, to je bila njena, čini mi se, prva svirka i postoji ta fotografija kod mene u Kostolcu gde su se slikali moj tata i Gaga i to je nešto što će ostati za ceo život. Dakle, Gagina prva svirka, ona je tada bila devojčica, devojčurak. Tako da mi je jako drago što negde imam takav odnos sa njom. Za kraj razgovora nam je rekla i da bez dobrih narodnjaka nema dobre žurke. Dok ne čujemo nekog dobrog narodnjaka, verujem mi da nema dobre žurke i dobre zabave. Kada ja krenem da udaram po Gaginim pesmama, to gori, to sve gori. Morat ću baš da izbacim onako neki snimak kako bi se prisjetili svih tih nastupa, jer meni zaista nedostaje ta energija publike i sam taj kontakt sa publikom. Kada smo joj se zahvalili na lepom druženju i ona je nas pohvalila. Hvala vama i jako mi je drago što sam eto dala izjavu po prvi put za vašu televiziju i za vašu emisiju. Zapravo nije za vašu televiziju. U martu mesecu sam uradila Jeste od kuće svoje, tako je. Tako da nam je ovo drugi put da se družimo i nadam se da ćemo se još puno puta družiti. Hoćemo, naravno. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u sredu, a vi gledajte Toxic TV i zapratite nas na našem YouTube kanalu.